10:05, dragi naši gledalci, na početku emisije rekla sam da nam u goste dolazi gradska većnica Danijela Milosavljević. Danijela, dobar dan, dobrodošli u jutarnji program. Dobar dan i vama i vašim gledalcima. Evo, dugo se nismo videle i sada je možda pravi trenutak da kažemo koje su to novine u oblasti socijale na teritoriji grada Vranja. Pretpostavljam da ćemo krenuti sa onim što najviše zanima naše gledaoce, jednokratna novčana pomoć. Tako je. U principu novine nemamo, zato, pre svega zato što sam ja nasledila taj resor, ponovo sam reizabrana na mesto većnika za socijalna pitanja, tako da nastavljamo u kontinuitetu sa radom. Ono što sam radila u prethodnom mandatu, nastavljam i sad. Tačno je da naše sugrađane najviše interesuju jednokratne novčane pomoći. U principu ono što ja mogu da kažem, u ovom periodu možda imamo i povećani broj zahteva za jednokratne pomoći, pre svega zato što je početak školske godine, nabavka ogrevnog drveta, zimnica se sprema, tako da naši sugrađani malo više podnose te zahteve. Ono što je bitno da kažemo, sa početkom školske godine upoznati su svi korisnici novčane socijalne pomoći, da ukoliko neko pravo nisu ostvarili za polazak svoje dece u školu, kao što je nabavka besplatnih udžbenika na koje oni imaju pravo, ali se desilo iz nekih razloga da nisu nabavili sve udžbenike, da fali nešto, nabavka školskog pribora, oni to mogu i preko jednokratne novčane socijalne pomoći, gde mi apsolutno pomažemo svim korisnicima novčane socijalne pomoći. Drugo, ono što je bitno, i negde oni znaju da sa područja, šire područja grada Vranja, znači gde imamo učenike iz ruralnog područja, znači naselja, mogu da ostvare pravo na besplatno korišćenje doma učenika. Znači grad finansira, pomaže takve porodice, mesečno plaćamo nadoknadu u domu učenika, znači radi se o đacima srednje škole i moraju roditelji da budu korisnici novčane socijalne pomoći. Tako da i to uglavnom... Je li toga bilo do sada? Da, i roditelji uglavnom znaju, jer jeste njima to opterećujuće. Ako ste vi korisnik novčane socijalne pomoći, ne znam, primate 12-13 hiljade, a dom učenika košta 5 hiljada i nešto, to jeste problem da se plati. Veliki broj đaka ima problem i prevoz, tako da im ne mogu da koriste ni prigradski prevoz da bi stigli na vreme u školu. Tako da im u tom delu izlazimo u susret, mada postoji mogućnost i da imaju pravo na besplatne karte. Znači, pričamo o korisnicima novčane socijalne pomoći. Ukoliko je dete iz Vranjske Banje, ide u školu u Vranju, korisnici novčane socijalne pomoći, roditelji imaju pravo na besplatnu kartu za svog đaka. Tako da to grad Vranje finansira. Mislim da su to neke dobre olakšice za sve te roditelje. Možda je negde problem, i javi se problem da neki roditelji imaju niža primanja, ali ne mogu da ostvare to pravo, zato što u odluci je onako striktno navedeno, znači samo korisnici novčane socijalne pomoći, ali opet, kada imamo i roditelje gde su mala primanja, više člana porodica, i tu pomognemo kroz jednokratnu pomoć, recimo za nabavku mesečne karte, da bi mogla deca da redovno idu u školu, i mislim da to tako i treba, jer moramo negde da svima izađemo u susret. Ovo je jako lepo i sviđa mi se ideja da se besplatno koristi dom za učenike, ili imate neke statistiku neku, koliko učenika takvih, koliko roditelja? Pa nemamo mnogo, da vam kažem, otprilike bude 5 do 6 deteta, to nije nešto mnogo i nije opterećujuće za budžet grada, tako da dešava se ono, u jednoj porodici završavaju, pa ide drugo dete, jer obično budu to i mnogo članova porodice sa više dece, tako da nije veliki broj, stvarno nije veliki broj, i to možemo da podnesemo i nikad nije bio problem. Čak i dom učenika vrši i upis takve dece, jer znaju da će grad to da nadoknadi, jer moramo proceduru da ispoštujemo, pa nekad dođemo malo u zakašnjenju da platimo, ali nikad nisu pravili problem, dobiju roditelji potvrdu i onda zna dom učenika da će grad to da namiri i izvrše upis takvog deteta. Tako da tu već imamo ustaljenu praksu sa domom učenika i kažem,
i to je dobra stvar. A šta kaže statistika? Koliko korisnika prima jednokratnu novčanu pomoć na mesečnom nivou? Na mesečnom nivou, pazite, mi imamo zahteva od 120 do 140 zahteva, znači bude mesečno, ali nisu ti svi zahtevi opravdani. Onako da budemo realni, puno zahteva bude, negde su čuli, daju se jednokratne pomoći, pa ajmo da ja podnesem. A koliko se odobri? Otprilike. Da vam kažem, zavisi od potrebe, ali bude od 80 zahteva do 90 bude po komisiji odobreno. E sad zavisi zašto se traži i koliki će iznos da bude. I pitanje je da li imaju neka primanja u kući ili su se baš u tom trenutku našli u stanju socijalne potrebe ili se radi o lečenju deteta. Kad je u pitanju lečenje maloletne dece, tu uglavnom odobravamo najveći iznos, maksimalni koji možemo da odobrimo. I tu komisija nikada nije pravila problem. A koji su to iznosi? Da vam kažem, zavisi od vrste bolesti. Ako je, uvijek kažem, ne daj Bože, leukemija ili tako nešto, idemo sa 35.000, to je neki naš maksimum koji mi možemo da odobrimo. Ali opšte je poznato da postoji komisija pri gradu koja odobrava sredstva za lečenje dece od retkih bolesti i od maligniteta, tako da i oni i preko te komisije ostvaruju određena novčana sredstva koja im i tekako mnogo znače kada je u pitanju lečenje. A koliko iznosi jednokratna novčana pomoć? Ako mislite preko komisije, preko grada, to već... Ne, mislila sam na ove potrebe, zimnice, ogrev... Da vam kažem, ogrev obično mi dajemo za 2 metra onih kubnih, što se kaže, i to je negde bude oko 8.000, dajemo za nabavku ogrevnog drveta, jer imamo veliki broj korisnika, tako da smo morali negde da limitiramo i idemo jednako svima. Znači da ne bude nekome više, nekom manje, bude po 2 metra kubnih drva. Sad zavisi, ukoliko treba neka nabavka lekova ili ne znam šta bude i 5.000, negde bude 3, negde bude 10, u zavisnosti stvarno koja je potreba, koliki je broj članova, visina primanja u toj porodici, znači sve utiče na rad komisiji koja će suma biti odobrena. Dobro, a kada je škola u pitanju, te školske... Obično idemo, znate kako, ukoliko je nabavka udžbenika, ja kažem da su opet, navodim da su korisnici novčane socijalne pomoći imali pravo na besplatne udžbenike i ukoliko fali neka knjiga, otprilike svi mi imamo decu u školu i znamo koliko se kreće nabavka tih udžbenika, recimo bude od 5 do 10, ako je ceo komplet, tu mora da ide 15.000, jer... od 5. do 8. razreda tu se negde kreće cena od 13 do 15.000 ide. Tako je. Realnu situaciju. Pa moramo tako da radimo. Mislim da i korisnici budu zadovoljni, a negde moramo i da štitimo i budžet grada. To je dobra stvar što grad brine o socijalno ugroženim ljudima na taj način. Da. I to je ustaljena praksa unazad godinama. Što kažem, tu je samo ono što smo mi dobro odradili, da nam ne kasne isplate tih jednokratnih pomoći. Znači, ukoliko on podnese zahtev sad u septembru, do kraja oktobra će on dobiti taj novac, a zašto je, neko će da kaže i to je dug period, i možda jeste dug period, ali mora određena procedura, znači da se pre svega ispoštuje. Komisija se sastavi jedan put mesečno. Nemoguće je da komisija radi svakog dana i da se svaki zahtev odmah i sad odobri. Znači, mora da se komisija sastane, da se pregledaju svi ti zahtevi. Zamislite kad imate 120 zahteva, to treba stvarno pregledati da se negde ne bi ogrešili, što ja kažem. Desi se negde propust, ali, Bože moj, ljudi smo, pa i mi grešimo. Ali imaju pravo i žalbe, oni to znaju i koristi to pravo žalbe gradskom veću, tako da puno slučajeva i vratimo neki predmet na ponovno odlučivanje ukoliko se desi neki propust da komisija nije odradila kako treba. Zatim ta komisija mora da se sredi, znači moraju rešenja da se donesu, moraju rešenja na kućnu adresu da se pošalju, pa onda ide zahtev prema gradu, pa kad dođe taj zahtev za prenos sredstva, grad mora da prenese sredstva i mi to sve odradimo u nekom periodu, onako što ja kažem pristojno, onda imamo pošta gde kad se prenesu ta sredstva od 3 do 5 pa negde i 7 dana dok oni tamo rasknjiže, korisnici moraju da čekaju. I to im je najteži deo, najteži period kada moraju da čekaju. Mislim, to već ne zavisi od grada, ali kažem, bitno je da
uredno i redovno isplaćujemo jednokratne pomoći, što je bitno da nismo u zaostatku. Dobro. A kako funkcioniše prihvatilište za stara i odrasla lica u ovoj situaciji kada je virus još uvek tu? Virus jeste još uvek tu, ali mi smo pre otprilike mesec dana dobili preporuku ministarstva da u tom delu se popuštaju mere, znači dozvoljene su posete korisnicima, tako da oni to pravo koriste i imaju viđenje sa svojim bližim srodnicima, komšijama, prijateljima, tako da nije problem da neko ode i poseti. Ono što sam ja i tad rekla, problem je, mislim, nije problem, nego je onako tužna jedna činjenica da veliki broj naših korisnika i nemaju ko da ih poseti, tako da to je to negde, što ja kažem, opet... Loša slika. Pa ne loša, tužna. Tužna, mislim, nisu i oni negde krivi ako nema ko da ih poseti. Koliko ima korisnika? Otprilike uvek ima oko 30 do 35 korisnika, to je broj koji varira. U ovom danu mogu da izađu 5 korisnika iz prihvatilišta, mogu da budu primljena, ne znam, 7 ili 1 ili 2, i to je broj koji varira. Znači, svakog dana varira, imaju otpuste, imaju prijeme, ali otprilike od 30 do 35 korisnika uvek imaju. Što možda je, sad ja kažem, te ustanove socijalne zaštite treba da postoje, ali da imaju što manje posla. Znači da smo onda dostigli neki nivo i da nam ne trebaju takve usluge, pogotovo usluga prihvatilišta, jer dom za stare je opet nešto drugo, tamo se trajno rešava neko i neko svojom voljom ide u dom starih, da li zato što nema neko ko da brine o njima ili zato što je to njihova dobra volja, pa oni sami žele da ode. A prihvatilište je neki urgentni smeštaj gde stvarno nekoga morate da izmestite, ili je se našao na ulici, ili je ostao sam pa je bolestan, pa stvarno nema ko da ga pogleda, tako da mora da bude zbrinut privremeno u prihvatilištu dok se ne nađe neko trajnije rešenje. Pomoć države je veoma važna, namenski transfer svakoga meseca se prebacuje na račun grada. Kome je namenjen taj novac? Namenski transfer, kada pričamo o njemu, to je pomoć Ministarstva za rad, zapošljavanje, zapravo pomoć države, i mi to već unazad do 2016. godine dobijamo ta sredstva. Ove godine smo tek u maju potpisali ugovor zbog ove situacije COVID-19, ne samo grad Vranje, nego uopšte sve lokalne samouprave su tek u maju potpisale, tako da nam je kasno stigao taj namenski transfer. I oni nam mesečno prebacuju te tranše i bitno je da se sredstvo ulože za usluge socijalne zaštite. Mi smo negde u prethodnim godinama ta sredstva ulagali u pomoć u kući, angažovanjem geronto domaćica, zatim angažovanjem ličnih pratioca, onda razvijanje usluge sigurne kuće i prihvatilišta i dnevnog boravka. Ove godine je malo to drugačija slika, znamo da škole nisu radile, tako da lične pratioce nismo angažovali zato što je bila online nastava, i sad imamo tu kombinovanu online nastavu, vidjet ćemo da li ćemo angažovati lične pratioce, mada ta sredstva su nam do kraja godine. Ono što je bitno da kažem, da smo u startu odmah krenuli sa gerontodomaćicama koje su radile na terenu, što je bilo vrlo bitno u ovoj situaciji u kojoj se nalazimo, opet vezano za COVID-19. Imamo 6 gerontodomaćica i verujte mi da imaju po 8 porodica kojima pomažu, znači u delu nabavke namirnica, odlazak kod lekara, nabavku lekova, ne znam, i to je veliki broj na jednu gerontu domaćicu, ali to je naša stvarnost i realnost. Ove godine smo uveli još jednu pomoć, ali to je pomoć za osobe sa invaliditetom, tako da smo negde morali i njih da sagledamo, jer u principu, ne znam da li ljudi znaju da, recimo, kad imamo osobu sa invaliditetom, može da bude stara i 30, i 40, i 50 godina, koja ne može samo o sebi da stara, roditelji su već stari, tako da i oni ne mogu o njima da se staraju, i onda smo i u tom delu ćemo da gledamo da što više razvijamo tu uslugu za osobe sa invaliditetom, pogotovo kad je ovakva situacija da imamo odrasle korisnike i plus roditelje ostarele, i tu za sad imamo angažovano 3 negovatelja, i to je malo, ali negde ćemo da gledamo da povećamo taj broj. Tako da, nadam se da ćemo i narednih godina dobijati ovaj namenski transfer koji nama i tekako znači za razvijanje ovih usluga
što više. Dobro, kada je oblast socijalne zaštite u pitanju, ili treba još nešto tu da kažemo ili... Pa da vam kažemo, u principu ja kažem, tu smo neku stabilnost postigli, radimo kako treba, prijem korisnika, zna se, utorak kod mene, rešavamo i urgentne probleme, a i ono što je tekuće, jer uvek imam neki korisnik koji mi se ponavljaju već, evo, ovo je 4 godine sam bila, ovo je već 5. godina. Šta se dešava u tom slučaju? Da vam kažem tu... Posledno ima i drugih koji ne mogu da dođu do... Ne. Od onih koji su redovni. mogu da dođu, ja ne pravim tu razliku, neka su oni godinama... Ne mislim na razgovor sa vama, nego na pomoć koja stignu, se pruža. Kako da ne. Pa da vam posla, mislim... ja uvek kažem, postoje ljudi kojima je stvarno konstantno potrebna pomoć i grada. I socijalnih službi. Znači, prosto se nalaze u takvoj situaciji da im je neophodna stalna podrška. I nećemo ih zaboraviti, bez obzira što su oni tu i godinama, i prosto im je potrebna stalna pomoć. Ali i ljudi koji se jave ad hoc, što se kaže, normalno ćemo pomoći ukoliko je opravdano. Znači, mora da bude opravdan i zahtev, mora da bude i opravdan razlog da bi se nekome pomoglo. Ali smo uvek tu da pomognemo. Dobro, evo, ja bih sada da kažem u koju reč o, s obzirom da ste gradska većnica, lokalna samouprava, u toku su pregovori o potpisivanju kolektivnog ugovora za javna preduzeća na teritoriji grada Vranja. Šta se time dobija? Da vam kažem, mi smo imali u prethodnom periodu potpisan taj kolektivni ugovor, pa on međuvremeno istekao i onda smo krenuli sa pregovorima i bili smo vrlo aktivni pre izbijanja pandemije. I negdje smo, što se kaže, došli do kraja, međutim došlo je do proglašenja i vanrednog stanja, pa i vanredne situacije i onda smo to negde stopirali. Sad, kako su mere oslabele, kako imamo manji broj zaraženih, tu smo aktivirali taj naš proces i mislim da ćemo u narednom periodu negde, ajde kažemo, u narednih mesec dana potpisati taj posebni kolektivni ugovor za naša javna preduzeća. Svi znamo šta je posebni kolektivni ugovor, da je to jedan akt koji uređuje rad i radne odnose u javnim preduzećima i na osnovu tog posebnog kolektivnog ugovora će kasnije preduzeća potpisati svoje pojedinačne kolektivne ugovore sa svojim poslodavcem. Šta se postiže? Postiže se da i osnivač, grad kao osnivač, preuzima određenu ulogu. Znači, stoji iza nečega i garantuje radnicima da imaju određena prava, tako da je vrlo bitan dokument, ali o tome će se čuti kad bude došlo do potpisivanja. Ostale su nam male neke sitnice, tehnički deo, da ovo i biće svi mediji obavešteni kada se bude potpisivao taj posebni kolektivni ugovor. Dobro, Danijela, vi ste predsjednica lokalne mreže za trgovinu ljudima. Kako funkcioniše lokalna mreža? Jel možete tu neku informaciju da nam date? Ono što je bitno da kažemo da je za svo vreme ove pandemije lokalna mreža funkcionisala. Uglavnom smo online imali sastanke, ali smo imali potrebe za radom lokalne mreže, jer smo imali, ja se izvinjavam, imali smo jedan slučaj baš trgovine u samom jeku pandemije kad je bilo i vanredno stanje proglašeno i na teritoriji grada Vranja. I ono što kažem, eto, to je opravdanje neko zašto postoji ova mreža i zašto funkcioniše tako dugo, jer kad se desi takav slučaj, svako zna dobro svoju, koja je njegova uloga u sistemu zaštite te žrtve. Nema potrebe da se luta, pa koga zvati, pa kako zvati, pa šta sad i na koji način pomoći toj žrtvi trgovine ljudima. U principu, kažem, kad se pojavi, kad policija otkrije slučaj, tačno zna koga zove, na koji način i kako se reaguje. Ali nije to samo uloga, to bi trebalo da bude najmanja uloga mreže. Mi uglavnom radimo na prevenciju. Ja to ističem unazad godinama, da je prevencija mnogo bitna, da se ljudi upoznaju sa tim šta je to trgovina, kako se zaštititi, na koji način. I mnogo smo ovaj napora dali da stvarno se na području našeg grada mnogo priča o tome. A zašto baš? Uvek kažem da smo mi na nekoj tromeđi, tu je administrativni prelaz sa Kosovom i Metohijem, zatim granica sa Makedonijom, granica sa Bugarskom, migrantska ruta je tu, tako da smo mi negde podložni da se pojavi i trgovina ljudima. Preševo, Bujanovac je blizu,
i moramo da budemo vrlo oprezni i ozbiljni u svom radu. Ono gde smo kao mreža dali fokusirali se u zadnjem periodu, to je radna eksploatacija, rad na crno, tako da smo imali i neke ankete u tom delu, da li ljudi znaju šta je radna eksploatacija, na koji način da se zaštite. Sada sumiramo te rezultate i prikupljamo, zapravo pravimo neki statistički pregled kako bi znali na koji način možemo da reagujemo i šta je bitno kada krenemo sa edukacijom i sa prezentacijom na šta da se fokusiramo. Tako da sad u ovom trenutku to radimo i mislim da je to mnogo bitno jer pa možda negde ni mi nismo znali šta je radna eksploatacija i da je neko u principu žrtva trgovine. Nekako smo uvek to podvodili pod siva ekonomija, rad na crno, a u principu postoji i krivično delo trgovina. Tako da nam je to neka percepcija za budućnost, ono čime ćemo se baviti kao lokalna mreža, jer klasičnu trgovinu, mislim, nije možda adekvatan termin, ali što se tiče, ne znam, seksualne eksploatacije, prosjačenje i ostalo, to smo već onako dobro apsolvirali, dobro znamo. Mogu negde da se osvrnem to kod prosjačenja. Tu smo morali malo da reagujemo. Svedoci smo da u našem gradu veliki broj dece se nalazi u tom po našim kafićima, ne znam, crkva i prosjač, i prosto bave se prošnjom. Tu smo reagovali i mislim da smo dobro odradili. Evo imam informaciju da konkretno od radnika Centra za socijalni rad, da je u zadnjih možda 3 ili 4 dana manji broj dece koja se nalaze u kafiću. Mislim da smo uspeli sa jednom dobrom akcijom, sprega policije, komunalne milicije, grada, Centra za socijalni rad i prihvatilišta, jednu finu akciju smo odradili, gde smo morali da sprečimo. Ne da sprečimo negde na roditelje da njih upozorimo da to deca ne smeju da rade. Jer ipak je to opasno za decu. Činjenica je da mi nemamo organizovano prosjačenje, da nemamo neko ko ih organizuje, pa da oni prose za nekoga ko bi se bogatio na taj način, nego da je uglavnom prošnja za lične kućne potrebe, ali bez obzira deca su u riziku kad su samo uveče na ulicu i kad idu od jednog do drugog, može svašta da im se desi. Da. Dobro, i evo na kraju razgovora da se vratimo na početak priče kada je druženje socijalnih usluga u pitanju. Neki planovi, dalji koraci u narednom periodu? U daljem periodu, ono što je meni vrlo bitno, mi smo i otpočeli sa tom strategijom socijalne zaštite i negde smo zastali zbog te republičke strategije, da se strategija u socijalnoj zaštiti donese na nivou republike, pa tek onda da mi to spustamo na niže grane kao što je grad. Republika je zastala, zastali smo i mi. Mislim da će sa formiranjem nove vlade i ministar, da li će biti stari ili novi, mi to ne znamo, ali da će on to pokrenuti, zapravo samo ministarstvo za rad, da će pokrenuti, zapravo nastaviti sa tom pričom da se donese ta republička strategija, tako da i nama se omogući da i mi možemo da donesemo naše strategije na lokalnom nivou, bitan akt, krovni akt koji će nam prosto omogućiti da kvalitetnije radimo kada mi imamo precizirano šta je bitno, koji su nam problemi i koji deo socijalne zaštite trebamo da razvijemo. Takođe, nećemo odustati od staračkog doma i dalje ćemo lobirati kod ministarstva. Teško ide, vrlo teško ide, ali se tu nećemo predati. Dobro. Danijela, hvala vam na razgovoru i na svim ovim informacijama koje ste podelili sa nama. Sigurna sam da ćemo se uskoro ponovo videti. Hvala vam.